u nedeljnom izdanju emisije Argument Plus, poštovani gledaoci, argumente ćemo tražiti, kao što znate, od pomoćnika predsjednika opštine Ub, Marijane Marjanović. Dve su teme, vrlo aktuelne, poljoprivreda i turizam. Razloga je zaista dosta, jer bez razloga, naravno, goste ne pozivamo. Ovog vikenda završen je 80. poljoprivredni međunarodni sajam u Novom Sadu. Sve dane koliko je sajam trajao, na štandu opštine Ub Marijana Marjanović je predstavljala potencijale sa kojima raspolaže ova sredina. Marijana, dobrodošli. Bolje vas našla. Ste se umorili? Pa jeste, bilo je naporno, mada svi kažu ono, ja na sajmu si super, međutim svaki dan je moralo da se bude u 9 sati, sajam je bio otvoren do 7, inače zvanično vikendom je radio do 7, radnim danima do 6, produžili su trajanje sajma do 7 sati, tako da je bilo baš naporno jer je na štandu Privredne komore bilo nas 20. Mislim, i privatnih, i jedino od opština je bila opština Ub, tako da je baš bilo poseta i bilo je ljudi, onda je trebalo sa svakim razgovarati, naporno, jako naporno. Pre nego što otvorimo ove dve teme, vi skoro stalno nastupate sa Privrednom komorom, odakle ta saradnja, jer nije baš lak put do Privredne komore? Pa ja ljudi iz Privredne komore znam već 10 godina i dok sam imala svoje privatno preduzeće, s njima sam bila, onda su ti odnosi nastavljeni, tako da svi sajmovi turizma, poljoprivrede, bilo koje manifestacije na kojima učestvuje Privredna komora Beograda, sad sam ja to prebacila da bude ime opštine Ub, oni ljudi nisu pravili problem, tako da su svi sajmovi na kojima nastupamo s njima besplatni za opštinu. 80. po redu, to nije mala stvar, međunarodni sajam, znamo ko sve izlaže, znamo ko je zainteresovan, kada vide opština Ub, ko se najpre zaustavi od stranaca, Marijana? Pa najpre se zaustave Slovenci, Makedonci i Hrvati koji su nekad radili sa nekim ubskim firmama i simptomatično je da je masa posetilaca pitala za tamnavac, odnosno za mleku, prahu, za dehranu, tako da sam ja normalno objašnjavala ljudima da je tamnavac ostao, da je dobio novog vlasnika, da se radi prerada mleka. I to novim vlasnicima, da su se telefoni, mislim, ostali su isti, ništa se nije promenilo, ali mislim da bi tamnavac sa ovim svojim delom, da, sa preradom mleka, imao jako veliku šansu. Gledaoce, da podsjetimo, naravno, ove mlađe, oni srednji godina i stariji to znaju, da je tamnavac zaista godinama nastupao na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, stočari, farma, muznih krava u čučugama, svinja, iz Banjana, sve je to tamo predstavljano i nije, mislim, zanemarljivo da podsjetimo da je jedne godine, baš ne mogu se setiti koje možda vi, Marijana, znate, kada je tamnava imala najuzornije grlo, mislim da je u pitanju bio bik. Ali sve jedno, to je prošlost, ali eto, ima neko ko se seti. Šta ste, Marijana, predstavljali? Pa, najviše predstavljena jeste, pored Organske i Laleta Grujičića, tu je bila i ponuda, ujedno jer multifunkcionalna poljoprivreda je vezana i sa turizmom i sa održivim razvojem, i to je Medova reka iz Banjana, i onda kroz razgovor vidite šta obično ljude zanima. Ub je blizu, to je ona priča kad krene jednog dana autoput, to su one sredine ruralne koje su blizu velikih centara, jer Privredna komora je jedan dan i organizovala, bila je domaćin okruglog stola. Značaj te perirubalne, kako oni zovu, ili tu u okruženju urbanih sredina, te male ruralne sredine koje će kroz tu multifunkcionalnu poljoprivredu i turizam i održivi razvoj, princip 5K i konkurentnost i kvalitet i kvantitet, kontrola, da se sve to uobliči u jednu celinu i da blizina tih velikih urbanih gradova može mnogo da doprinese razvoju ovih ruralnih sredina koje su u prstenu oko Beograda, recimo u našem slučaju. Tako da je taj okrugli sto bio jako posvećen, taj dan je, to su odradili zajedno Privredna komora Beograda, Zadružni savez Beograda i Institut za ekonomiku poljoprivrede, tako da je taj dan na našem štandu bilo preko 100 ljudi koji su došli sa okruglog stola, i onda je bila prezentacija svih tih ljudi koji su bili na štandu Privredne komore, svako sa svog štanda je dao, to su bili i rakije i domaći proizvodi od mangulica, onda dimljeno meso, tu je bio i PKB Invest,
bile su vinarije privatne, udruženje rakija cele Srbije koje je bilo tu, tako da je to bilo celokupna ponuda maltene iz cele Srbije, to je ono što su ljudi mogli na štandu da vide i bio je 3 dana na našem štandu gosti Italijani koji imaju svoju firmu, ali su oni više naginju uzgoju stočnog fonda za neke svoje fabrike u Italiji, tako da je Vojvodina više interesantna nego centralni deo Srbije. Da li ste bili, Marijana, u prilici da prisustujete i otvaranju s obzirom na veliku zauzetost na štandu? Ja ću citirati i pretpostavljam da znate da je premijer Dačića rekao i zakleo se u poljoprivredu da je, zahvaljujući agraru, da su prebrođene sve teškoće od mega inflacije 90-ih preko ratova, bombardovanja i tako dalje. Da li se značaj agraru i poljoprivredi stavlja u toj meri samo kada su ti važni skupovi manifestacije pa se to zaboravi? Da li ste mogli da vidite da će sva ta interesovanja da se pomere i kad se kapije sajma zatvore? Pa ne, ali opet to ne zavisi, kažem, političari imaju tu jednu priču. Nažalost, tog dana kada je gospodin Dačić otvarao sajam, kasnilo se 2 sata, tako da su ljudi koji su došli iz cele Srbije bili malo nervozniji. Samo su nas pustili da uđemo u 9 sati, otvaranje sajma se čekalo do 11. Gospodin Dačić je prošao pored našeg štanda, gužva je bila strašna i novinar mahnuo, koleginica iz udruženja Rakija iz Gegule se čak slikala s njim, mislim, prošla je kroz ono obezbeđenje. Je uspela da degustira, ne? Ne, nije uspeo, mislim, stvarno je obezbeđenje, međutim, bio je i ministar Ugljanin, ministar bez portfelja, koji je doveo političko-privrednu delegaciju iz oblasti Basra u Iraku. Državni sekretar Ministarstva poljoprivrede je bio kod nas na štandu. Gospodin Nenad Popović, potpredsednik Skupštine Republike Srbije, doveo delegaciju privrednu iz Rusije. Bio je pomoćnik ministra poljoprivrede, bio je Aleksej Aleksević, koji je, mislim, sad ne mogu tačno da se setim, ali on je neki šef trgovinskog deputata u Moskvi, tako da je tu potencirano da Srbija ne koristi ni 5% povoljnosti sporazuma sa Rusijom i koji treba normalno da se razradi i da se vidi šta to Srbija može da ponudi. Čak su bili i delegacija Kine, na našem štandu su bili i svi predsednici privredne komore iz Srbije, predsednik privredne komore Srbije. Stvarno na našem štandu su nešto, dešavalo se uvek je bilo neke događanja. Da li je nešto zapisivano, neki telefoni, da očekujete li neki poziv? Pa mi smo svi tu, tako da za bilo koju saradnju privredna komora ima sve naše podatke, zna koje potencijale ima opština UP, znam da je većinom firme iz Makedonije su se zanimale za naše preradne kapacitete, jer svi bi oni dali sirovinu i ambalažu, a da mi ako imamo preradne kapacitete tipa prerade voća i povrća, da im stavimo to na raspolaganje. Mislim, ono što bi nekad rekli da su to lom poslovi, ti doradni poslovi, mi bi radili uslužno za druge. Dobro, kad nema ništa, nije ni to zanemarljivo. Počinje da se gradi hladnjača, pa možda ima neke nade i perspektive. Marijana, tri rečenice, kako bi ocenili ovu sajamsku manifestaciju? Ubedljivo bili ste na dosta. Evo, godinu dana je iza vas i zaista čini mi se da je vaš rad obeležio taj neki sajamski život i ti poslovi koje ste vi tamo predstavljali. Kako je protekao međunarodni sajam u Novom Sadu? Koji su benefiti za opštinu? Pa benefiti zato što se pojavila, to je jedna od retkih opština koja se, to su većinom i preduzeća, bila je tu i Bosna i partner, inače je bila zemlja Hrvatska, to su bile njihove županije, predstavile su se sva preduzeća. Opština UB je jedna od retkih koja je kao opština izašla, zahvaljujući saradnje sa Privrednom komorom Beograda, tako da ono što mi nudimo, to su naši plastenici, to je povrće, voće, mali preradni kapacitet i proizvodnja organske hrane. To je nešto, osim lova i ribolova, to je nešto drugo, ali i to je deo poljoprivrede. Međutim, ja moram da naglasim da sajam poljoprivrede nije više, osjeća se kriza. Ove godine je bilo 300.000 posetilaca. Ako vam kažem da je prošle godine bilo 600.000 posetilaca, vidjet ćete da je to 100% u stvari manje posetilaca. Treba da zabrine, ali naravno, verovatno, sve to što vi sada kažete i što mi sada objavljujemo, neko ko je odgovoran mora da nešto preduzme, a sigurno mora. Pred vama je još nekoliko značajnih, jel tako, letnjih manifestacija. Evo, Beograd. Beograd, to je sajam organizacija civilnog društva, ali zahvaljujući gospođi Đanković i udruženju Valjevaca, oni su se izborili za te tezge, to je
sajam koji se održava na trgu Nikole Pašića pod otvorenim nebom i opština Ub će biti zajedno sa opštinom Valjevo i mislim Lajkovcem u četvrtak, u petak će biti preostale tri opštine Kolubarskog okruga i tu smo rešili to da predstavimo Medovu reku koja ima te preradne kapacitete, organsku hranu, imamo gospođu Jovanović Olju iz Banjana koja radi narodne nošnje, pa namu gospođu Živanović koja tka na razboju i moram da kažem da je u međuvremenu dobila sertifikate za stare zanate i za tkanje, za heklanje i za štrikanje. Tako da je to neka mala ponuda i to je 30. i 31. maja na trgu Nikole Pašića, tako da ćemo mi najverovatnije samo u četvrtak kao opština UB biti zastupljeni ceo dan i to je ono uža ponuda opštine UB. Koliko vremena treba da se pripremite, nije ni to baš jednostavno? Ne, pripremljeno je sve to i pre ovog sajma poljoprivrede, da, da, već smo se dogovorili, kreće se u 15 do 8 u četvrtak ispred opštine UB, zna sve ko šta treba da donese, tako da je svečano otvaranje, mislim da je u 11:30, ja sam i tako već 3 dana u Beogradu, na radionici o biznis inovacijama, probat ćemo da vidimo da li UB može da dobije taj biznis inkubacioni centar ili nešto tako. Šta bi to značilo? O inovacijama se dosta govori unazad. I vi ste učestvovali u tim radionicama i po Valjevu. Šta bi to značilo? To su inovacije, jer ljudi misle da su inovacije samo u tehnici, ne, to su inovacije u svakodnevnom životu, i u hrani, i u pripremi hrane, bukvalno u svemu, sve. Evropska unija za to daje ogromna sredstva za poboljšanje procesa proizvodnje, pogotovo i za hranu. Tu je onaj potencijal koji treba opština UB. Nažalost, taj projekat je rađen za Privrednu komoru Valjevo, pošto su već dešavanja u komorama da se one gase, da će biti samo Privredna komora Srbije. Koleginica Marković koja na tome radio je trebao partner, ja sam ponudila normalno u dogovoru sa predsednikom opštine da opština bude taj partner i nadamo se da bi posle ove radionice trebali da dobijemo taj inovacioni centar, što bi vrlo bitno bilo za ceo Kolubarski okrug, jer ih otvaraju samo 10 u celoj Srbiji. To bi znači opština UB imala, je li tako? Šta bi to značilo? Bilo bi predstavništvo? Pa predstavništvo verovatno i to bi bio deo koji bi obuhvatio ovaj deo možda čak i zapadnu i jugozapadnu Srbiju, jer ako je to 10 centara da se opredeli u Vojvodini neki, ja mislim da bi onda mi bili za zapadnu i jugozapadnu, ali ne bih ništa, to tek počinje od sutra pa ćemo videti kako je to raspoređeno. Dotakli smo se Beograda, kako će biti leto? Leto, mislim da imamo poziv, da, da, od opštine Istočni Stari Grad za bratimljenje, poziv da posetimo njihovu manifestaciju, jer smo u fazi nekog projekta za prekograničnu saradnju, ali obzirom da još nije taj cross border raspisan, čekamo da vidimo, bit će projekat neki u oblasti turizma, najverovatnije turistički infocentar, to je ono za prvo vreme što možemo, onda ja mislim da umeđu vremenu i slava grada i slava opštine UB Spasovdan, kad nije već stižu pozivi, sad dolaze neke manifestacije, tako da ne stižu one mnogo ranije nego 15 ili 20 dana. Da. Marijana, godinu dana je prošlo, je li tako? Ovo sve što ste najavili, utisak je da se neki poslovi zahuktavaju više nego unazad taj period koji je iza vas. Da li sam u pravu? Ili se radilo... Ne, ne, jeste, ali to su poslovi koji se ne vide, to nije ništa opipljivo, nije put, nije neka gradnja, radi se, vrlo se radi na imidžu opštine UB, na privlačenju investitora i mislim da se radi na mnogo više planova, ali nije opipljivo. Radi se i pomera se, to mnogo toga se pomerilo, ali ne vidi se. Ovo su prilike, jel tako, ovakve su prilike da se to i čuje i da na neki način pokažemo. Koliko stižete, Marijana, da pratite i da odgovarate na zadatke ostalih oblasti koje vi kao pomoćnik predsednika opštine brinete? Stiže se, pa stiže se, u stvar dobre organizacije sam i rekla da postoji odeljenje za društvene delatnosti koje dosta toga obavlja, jednostavno ako je neki problem, da se to sve u hodu rešiti. Znači, ništa nije ugroženo, je li tako? Ne, ništa, sve funkcioniše normalno. Evo, poštovani gledalci, bila je ovo Marijana Marjanović, pomoćnik predsednika opštine UB, Darka Glišića, njegova desna ruka, je li tako, još uvijek? Desna i leva, još uvijek. Desna i još. Hvala puno, Marijana. Hvala vam na poziv.